Zdravo svima još jednom. Trenutno moja koleginica Mina je ispred postavke Reči boje ljubavi. Mina, šta možemo da vidimo? Evo nas na štandu društvenih nauka koji se zove Reči boje ljubavi. Sa nama je Marija Bulatović i ona će nam malo pričati malo više o ovom štandu ukršenom pismima. Marija, da li možeš da nam kažeš nešto? Ovako, ovde prvo možete naći prvenstveno ljubavna pisma velikana, kao što su naši poznati pisci i slikari. Ovde se nalazi pismo Olje i Šejka. Olje je bila naša poznata slikarka, dok je Šejk bio arhitekta i takođe slikar. Oni su se upoznali preko zajedničkog prijatelja i njihova razmena pisma trajala je oko 5 godina. Nakon toga Šejk je otišao da služi vojni rok i oni su prestali da razmenjuju pisma. Kao glavni razlog uzima se to što je on je hteo brak, dok je ona smatrala da će brak rasturiti njihovu ljubav. I njihova pisma su vrlo zanimljiva zato što se oni u svako pismo ima neku ilustraciju koja je posvećena njoj. On je nju zvao Kukuš, ona je bila kukuška dok je on bio kukuš i evo ovde, meni je ovo najzanimljivije, gde on je nacrtao nju i napisao da je kukuška i obožavaoc, dok je ovde on kao sam kukuš ljubomoran. Dalje imamo Branimira Ćosića, o kome se ne zna mnogo, on je bio jugoslovenski novinar i književnik i priča se da je imao verenicu Milicu koju je mnogo voleo, a da ona za to nije mnogo marila. U toku izgradnje njihove zajedničke kuće on je umro, ali mi smo pronašli pisma Ivanke Pavlović posvećena njemu. U ovim pismima se vidi da je Ivanka bila zaljubljena u njega i ona je ove pisma pisala u tajnosti, vidi se prekidi gde ona prekida pisma kada neko ulazi u sobu ili ako čuje nekog. To je to što se tiče Branimira Ćosića. Onda ovo je još jedno pismo Olje i Šejka. Takođe zanimljiv je i naš pesnik Branko Miljković, koji je voleo da voli. On je imao mnogo on kad se zaljubi, on je tu devojku stvarno voleo. Jedna od njih je bila anonimna Nišlika i veruje se da je ova ljubav bila platonska, odnosno da on nju nikada nije upoznao. I on je njoj posvetio ovu pesmu ovde, koju je, potpisujući se sa svojim pesničkim pseudonimom Damerti. Takođe imao je i, da tako kažem, aferu sa Nemicom Elitu Ginger, koja je upoznao u Dubrovniku na njihovom letovanju i oni su razmenili posle toga nekoliko pisma, ali ništa previše. Njegova najveća ljubav je svakako bila Vera. Ona je bila, ona je iz njega smatrala samo prijateljem, dok je on nju stvarno voleo. I nakon što se ona udala za njegovog bogatog kolegu, on pada u očaj. I on je čak i rekao da je ona od njega napravila pesnika i da bez nje nema inspiraciju, tako da se nakon nekoliko godina obesio. Sad postoje priča da je to zbog nje, da je, postoji neki drugi razlozi, a čak i neki pričaju da to nije bilo samoubistvo, već ubistvo. Što se tiče Branislava Nušića, on je takođe jako zanimljiv, moje dve velike ljubavi. Jedna od njih je bila Milica, on je nju voleo, takođe i ona njega, i ovo je bila obostrana ljubav, ona se razbolila, tako da je on preporučio lekara. Ovaj otišao iz zatvor zbog svojih političkih shvatanja i za to vreme ona je se zaljubila u tog lekara i udala se za njega, tako da je Branislav Nušić ostao bez Milice, ali ubrzo zatim sreo Darinku, kojoj je zanimljivo to da je on na jednom maskembalu napisao ljubavnu pesmu na lepezi, iskazujući svoje najdublje osjećanja. Oni su se ubrzo nakon toga verili, a Branislav Nušić je na prednju stavio izbor. Rekao je da mora da mu dozvoli da mu dozvoli ili žene ili ljubav, ili žene ili alkohol ili kocku. Ona je kao najmanje od ta tri zla izabrala žene, ali je na kraju shvatila da i to smeta, pa se razvela od njega zbog ljubomore. Imamo i Ivu Andrića, koji je po meni najlepši, odnosno ima najbolju ljubavnu priču. On je
u svojim delima pisao dosta o raznim izmišljenim ženama, ali jedna od njih nije bila izmišljena. U pripovesti Jelena, ženu koju nemam, je piše o Milici. Njen identitet je ostao skriven zato što je ona bila baš to, žena koju nije imao. To je bila žena njegovog prijatelja, Nenada Jovanovića, i oni su održavali tajnu vezu. Mnogi su Ivu Andrića zbog toga smatrali usamljenim, ali on je sve vreme pisao Milici, takođe i ona njemu. Potpisivao se sa mandarina, pisma je počinjao sa dragi prijatelji da bi ta njihova veza ostala tajna. Nakon smrti njegovog prijatelja Nenada Jovanovića, godinu dana nakon toga on je zaprosio Milicu i oni su živeli u srećnom braku. Iz njegovih pisama ovdje imao pismo koje je iz perioda kad je ona već bila njegova supruga. Ja mogu da vam ga pročitam. Draga lepo, juče smo razgovarali u Edinburgu, a sad kad ti ovo pišem već ga prilično poznajem. Obišao sam grad, a sada se odmaram. Mislio sam mnogo na tebe kada si obilazila ove iste ulice. Sad zdravljam sam dobro i samo brinem za tvoje lečenje. Kako napreduje? Nadam se da ću u subotu u Londonu zateći tvoje pismo. Eto, primit će se kraj ove nedelje i bliži se 13. marta, dan našeg ponovnog viđenja. Budi dobro, pozdravi mnogo baku i decu, grlite tvoje Ivo. Iz ovog pisma vidimo da iako su oni dosta vremena provodili zajedno, da su oni dalje ostali u ljubavi i da njihova ljubav nije jenjavala vremeno. Godinu dana nakon što je Ivo Andrić dobio Nobelovu nagradu za Nobelovu nagradu, ona je umrla, ali on je ostao veran njoj do kraja života i to je bila jedina žena u njegovom životu. Pored ovih naših domaćih pisama, mi imamo i nekoliko stranih pisama, odnosno pismo Virginia Woolf, koja je bila američka književnica. Ona je imala teško detinjstvo i mnogo psihičkih poremećaja. Jedan od njih je bio bipolarni poremećaj ličnosti, takođe bila je anoreksična. Njena polubraća su nju i njenu sestru seksualno zlostavljali dok je bila mala, tako da je sve to ostavilo utjecaj na nju i njen rad. Ona je bila povučna devojka koja nikog nije smela da pogleda u oči i sve to uticalo na nju. Iako je imala srećan brak, to nije bilo dovoljno da se sve to zlo koje je na nekoj detinjstvu ispravi, tako da je tri puta pokušala da izvrši samoubistvo. Jednom je skočila sa prozora, jednom je popila otrov, a treći put kad je to pošlo za rukom, skočila je u reku i utopila se. Pismo koje vidite ovde je napisala svom mužu baš pred samoubistvo. On je to pismo ubrzo našao dok su njeno telo tražili 3 nedelje. I ovo pismo je baš melankolično, prošlo to osjećanjima i vidi se perspektiva nekog takvog mentalnog bolesnika koji ne vidi nijedan drugi izlaz osim samoubistva. Imamo najstarije pismo u istoriji koje je karakteristično po tome datira iz neke srednjovekovne engleske i to je to što se tiče pisama. Pored ovog imamo i video kampanju gde u video kampanji snimamo ljude koji izjavljuju ljubav, zatim to kačemo na našu Instagram i Facebook stranicu Reči boje ljubavi i želili bismo da nam se što više ljudi priključi, snimi svoju izjavu ljubavi sa hashtagom Reči boje ljubavi. Snimali smo neke poznate niške face kao što je Kerber na primer. Pored ovoga imamo i jedan pano, odnosno radionicu za decu, gde deca ostavljaju ljubavna pisma. Uglavnom su to njima crteži, neka srca, 2-3 reči, ali ipak to je njima zanimljivo. Pored toga, ovu radionicu posećuju i stariji, gde ostavljaju ljubavna pisma. I to je otprilike to što se može videti ovde. Kaži nam, je li ti ovo prvi put da učestvuješ na festivalu, ili si i ranijih godina učestvovala? Ne, ovo mi je prvi put i stvarno mi se sviđa ovaj način rada i interakcija sa ljudima. Kakva je atmosfera, je li ima puno posetilaca? Pa ima dosta posetilaca, verujem da će sutra biti još više s obzirom da je vikend. Mislim da je stvarno organizacija dobra, da sviđa mi se. Hvala ti puno, Marija. Dođite i vidite ova interesantna pisma i sami napišete neko ljubavno pismo voljenoj osobi. A sada se vraćamo u studio.